Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Svi smo čekali taj moment kada će Sila Turkoglu, to jeste Seher, da sazna istinu da Yaman nije ubica njene sestre i taj moment se napokon i dogodio. Seher je saznala apsolutno sve i od tolikog bola počela da se guši, da plače i da jednostavno se gubi od svega onoga što je saznala. Mnogi su mislili da kada sazna to sve da će poletiti u zagrljaj Halil Ibrahim Džejhanu, to jeste Yamanu, ali izgleda ono će opet naći načina da ga onako žargonski rečeno ubije, tako što će mu reći da je trebao da joj veruje, da bude sa njom i da kaže sve ono što je imao da kaže i da nije imao toliko poverenja u njih i zbog toga je njegovu laž teško podnijela i zbog njegove laži proživjela užasnu golgotu. Jednostavno, fanovi su mislili da će to sve da prođe preko noći kada se sazna istina, ali izgleda da je produkcijska kuća Caramel i Apim odlučila da još malo ovaj začini čorbu i da još malo muči fanove serije Emanet. Halil Ibrahim Džejhan i Sila Turkoglu u nedavnom intervju koji su imali za televiziju rekli su kako slede bolji dani i da će fanovi biti oduševljeni kako serija bude odmicala sa onim što će da vide.